Ну, за дочек державні застави, поздрав наливу! Vojske na svetu koja ne postavlja zastavu svoje države na mesto gde su jedinice te vojske, kao što je sada ovaj slučaj na platovu ispred doma Narodne skupštine Srbije. Upravo to iz protokola svih država i armija sveta znači dolazak zastave Republike Srbije na prostor ispred doma Narodne skupštine. Zastavni vod čine pripadnici gardijske jedinice Vojske Srbije. Vojna akademija obrazuje oficire Vojske Srbije sa zahtevnim znanjima, veštinama i sposobnostima koje su neophodne za budući profil oficira od strane Ministarstva odbrane Vojske Srbije. Obrazovni profil mora, pored trenutnih i budućih zahteva rada, formacijske dužnosti omogućiti horizontalnu i vertikalnu požetljivost oficira i stepen štabne kulture i interoperabilnosti, uključujući i vladanje nekih svetskih jezika na zahtevanom nivou jezičke sposobnosti. Takvim reformskim opredeljenjima Vojna akademija će zasigurno u regionu jugoistočne Evrope da ostane kompetitivna i prepoznatljiva vodeća visokoškolska ustanova obrazovanja kadra za potrebe Ministarstva odbrane, Vojske Srbije i zainteresovanih zemalja. Republike Srbije. Pozdrav! Na mestu, olha!